Zdravo i dobrodošli na naš kanal. Danas ćemo vam u duhu praznika spremiti jelo koje je savršeno za one koje poste, kao i za one koji se zdravo hrane. Nadamo se da ćete uživati. Bravo! Ovo je bila najslađa najava ikad nekog našeg videa od našeg najmlađeg člana Strahinje. Ljubi ga majka. Idemo dalje. Prvo ćemo dobro oprati krompir i kuvat ćemo ga u ljusci. Ne znam zašto, ali ukus je lepši kad se kuva u ljusci. Tako da nam je to prvi korak. Ovu svežu pastrmku, znači nisam uzela zaleđenu, uzela sam svežu, sam oprala, naravno očišćena iznutra. I sad ćemo samo malo da je posušimo ubrusom. Od začina ću staviti samo so i biber i preko toga posuti malo maslinovog ulja i staviti grančicu ruzmarina. Stavit ćemo ribu na pek papir. Ću unutra staviti malo limuna, meni je lično lepše. Vi ne morate ako ne volite. Či idu 3 režnja limuna pa podelite na pola. Neko stavi pomoranđu. I posućemo maslinovim uljem. Tako. I staviti grančicu ruzmarina. Sad ćemo to da stavimo u rernu na oko 200 stepeni jedno pola sata. Dok čekamo da nam se krompir skuva i da se riba ispeče, napravit ćemo onaj čuveni preliv za ribu od peršuna i belog luka. S tim što ću ja staviti malčice ovog suvog začina, da ne bude baš bezukusno. Dodat ćemo nekoliko čenova belog luka. To. I naravno sad ono malo pre što sam rekla, malo suvog začina ću dodati. Toliko da nam ne bude ljutavo. Pola kašičice. Sve lepo izmešamo i ostavimo sa strane dok riba ne bude gotova. I evo naša pastrmka je pečena. Ovo malo ovdje što se ovako raspada, to je zato što sam ja pokušala da je okrenem, ali eto, malo sam je oštetila, što naravno neće smetati našim stomacima. Čekamo krompir da se ohladi, pa ćemo da pravimo krompir salatu. Krompir nam se skuvao, malo se prohladio, taman da možemo da ga oljuštimo i da napravimo krompir salatu. Sad ćemo da isečemo krompir na
kolutove, prespemo u činiju, isečemo crni luk i začinimo po ukusu. I to je sva mudrost što se tiče krompir salate. Ja ću iseći samo 2 glavice luka, da ne prevlada ukus. A ima i onih koji vole da se ljube, pa da eto, ne trećeraju. Stavit ću jedan prazni luk, ali samo jedan i neću više ništa od. I onda ćemo začiniti. Sipamo maslinovo ulje. Neću vam govoriti mere jer ovo sve ide po ukusu, tako da vi stavite koliko volite. So. Ona mora malo da bude slana. I malo bibera. Tako, sad ćemo to lepo da promešamo. Na kraju ćemo dodati malo sirćeta, nemojte preterati. I to je to što se tiče krompir salate. Ako više volite jabukovo sirće, možete ili vinsko, koje god. Nećete pogrešiti. Ja sam trenutno imala samo ovo za skidanje kamenca. I evo ovaj naš fantastični preliv da stavimo. Stavit ću samo na jednu ribu, pošto moj sin ljubi ga, majka neće teti da jede ako bude i na drugoj. To bi bilo to. Nadam se da vam se recept dopao, da ste uživali kao što smo i mi uživali. Nemojte nam zameriti ako smo malo lupetali, praznici su pa se malo više popilo. Tako da uživajte, pravite, pecite, volite se, ljubite se, sve po redu. Ćao!